Bak, hvala tebe. Oooo, kako ste! Oooo, jesu dobro. Evo ga na fra. Hvala, brate. Gdje ste, kako ste? Hello. Ste dobro. Drago mi je da ste, da se novi par rađa. Pa da, da. Pazi. Mislim da ove pjesme moramo da za drugoviziju pjevati. Idemo na Mars. I ja mogu. Ovu moju, ovo je moja omiljena. Ali moguće će biti za drugovizija. Ajmo, idemo tamo. Uzmi škafu fino, ja ću ti nosim. Neka, sama ću, ne sama ću. A da, brate, nema potrebe da se opterećuješ. Dobro. Ja ti uzmem kafu i ti... Meni da je uvrećenje, ja bih ti rekla, izvoli, Mansur. Pa, ali kako ćeš da pušiš kafu u isto vrijeme? Meni slobodno ova ruka ođe. A da pušiš i da piješ kafu. Nema što, pa neću pa, to da radim, nije nismo, pere, mi imamo duže, svi imaju kraće. Nismo kučići pa kao na povodac ga pustim da ide, ili o mene. Primjer ove dužine. A ne, to je stvarno ne. Nije zanimljivo. To onda nije zadatak, brate. Se mi lagano onda kad imamo tu, možemo da prođemo ono vamo ovdje. Dobro, ovdje će da dođe na rođendan, mi nećemo ništa da uzmemo s rođendana. A to, da, to možda ti nećeš, onda kaže ostalim da ne uzimaju ništa. Ja rekao da kockam. Gdje si, Krle? Krtino jedna. Posle tebe ni u snu. Ne, imamo kafe. Gori broj na sto, to bit će da... Možemo da biđemo Sandija sad. Nikomu nije obavijestio kaznu zbog toga. Ne zna. A zna deka. Gdje ga je? Prođi sebi dok još ne. Neću da ulazim, samo gledam. A, šta je ovaj glava štama, a? Kako je sta? Ovako je sta na ogradu, nu gleda. Žežmuri broj na sto, to bit će... Kako bi volao da je poklon bude čerkica da... Ajde tamo. Dobro, to će u rajski vrt ako bude. Da. Da se žena sad... Ima piva, brzo! To je sad trg. E, da. Tako je. Ima mesa. Sigurno će biti piletina. Makar malo. Imaće ova, pa to je bit. O, zauzmi ođe stolice, jedna polje će odima. Ljudima koji jedu piletina, da li je to jasno? Hvala, Sandra. Da li je jasno? Evo vamo je piletina. Gratovajsko. E, piletina isključivo ljudima koji jedu piletinu, ljudi. Svi jedu piletinu, ba. Aman. Od jednog svi jedu. Nas, troje jede piletinu i... Četvoro. Hoćeš da sedneš, Ljubavi? A? Hoćeš da sedneš? Ajde, onda idi ti gore, sedi na toj stolici, ja ću ođe. O, mokra je. Kako ova nije mokra? Šta je mokra? Nije mokra. Jeste. Mokra je? Čekaj, vidim da ima sakića negaziranih. Ne, uzmi nam jednu Coca-Colu, Ljubavi, znaš? Sad kad uđeš, uzmeš jednu Coca-Colu. I uzmiš za tebe šta ćeš da jedeš. Piletine. I stari. Pošaljite mi duge, dugačke čarape, crne, bijele, veša, patike, malo neke patike, pozdravite mi, pošaljite mi koju jaknu. Pozdravi, da. Volim je. Kapute one, moje Ardjene od ozdo pošalji nekome. Kakva pesma? Od Osmana sve. Hoćeš. Gdje to nalaziš? Pa preko interneta ima. Ajde, daj, ajde.
Ajde. Ajde, evo je Viki, ajde. Ajmo, ljudi. Ajde te. Bolje da su mi dete bilo dobro.